zvali su me ovi što, što menjaju svetiljke. I kažu da su na nekim mestima u ovoj ulici menjali, jer kad su merili kvalitet, da su videli da na nekim mestima je slabije. Sad vas vidim super jednog i drugog. Kažete me, ovo sad je bela, ja sam uočao samo to razliku, ove su žuta, ovo je bela. Vi rekao ste da, malo pre da... Pa baš raskrsnica i glupo da staje ovo, da se ne vidi ništa. Kamere ne rade. Znači, a kamere ne rade? Ne rade. Tu se noću lom pravi, idioti voze... Voze, a? Šašavo, nasilničke vožnje, ti si ta čuda. Tu? Zašto su postavili kamere na mjesto? Dobro, a kamera je bila tu? Pa ima kamere, ali ne rade. Sigurni su da ne rade. Ili ne gledam na njih. Pa, znači svako veće, ovamo letu tigrovci, letu. Neće da stane pešački prelaz, tu prolaze deca, žene, iznose džubre uveće, kakve gubice. Da vam kažem da su to štedljive sijalice. Da. Sad jako svetle, u 9.20 one na manje svetlo za 30-40%. Znači, svetlo se na manji. Još veća ušteda za grad. Sigurno ste. 100% mi svako večer gledamo na sad. Dobro. U 9.20 svako večer. Možda tako naštelovan? Tako, najverovatnije. Najverovatnije. Znači, za 30-40% svetlo se smanji.